Glava treća. Poslije toga podiže car Asver Amana, sina Amadatova, Agageja i uzvisi ga i namjesti mu prijesto više svih knezova što bijahu kod njega. I sve sluge careve što bijahu na vratima carevim, klanjahu se i padahu pred Amanom, jer tako bješe car zapovjedio zanj. Ali Mardohej ne klanjaše se niti padaše. I sluge careve što bijahu na vratima carevim, govorahu Mardoheju, zašto prestupaš zapovjest carevu? I pošto mu od dana na dan govoriše, a on ne posluša, javiše Amanu da vide hoće li ostati riječi Mardohejeve, jer im bijaše kazao da je Judejac. A kad vidje Aman da se Mardohej ne klanja niti pada pred njim, napuni se gnjeva Aman. Ali mišljaše da nije vrijedno da digne ruku na Mardoheja samoga, jer mu kazaše kojega naroda bješe Mardohej, nego gledaše da istrijebi sve Judejce što bijahu po svemu carstvu Asverovu, narod Mardohejev. Prvoga mjeseca, a to je mjesec Nizan, godine 12. carovanja Asverova, bacaše fur, to jest ždrijeb pred Amanom. Od dana do dana i od mjeseca do mjeseca do 12. mjeseca, a to je mjesec Adar. I Aman reče caru Asveru, ima narod rasijan i rasut po narodima, po svim zemljama carstva tvojega, kojega su zakoni drukčiji od zakona svih naroda i ne izvršuje zakona carevih, pa nije probitačno caru da ih ostavi. Ako je caru ugodno da se piše da se istrijebe, i ja ću izmjeriti 10.000 talanata srebra u ruke pristavima da donesu u carevu riznicu. Tada car skine prsten s ruke svoje i dade ga Amanu, sinu Amadatovu Agageju, neprijatelju judejskom. I reče Amanu, to srebro neka tebi, a od naroda čini što ti je drago. Zato dozvaše pisare careve prvoga mjeseca 13. dana i napisa se sve kako zapovjedi Aman, namjesnicima carevim i vojvodama u svakoj zemlji i knezovima svakoga naroda, svakoj zemlji pismom njezinim i svakom narodu jezikom njegovim, u ime cara Asvera napisa se i prstenom carevim zapečati se. I razaslaše se knjige po glasnicima u sve zemlje careve da potru, pobiju i istrijebe sve Judejce, staro i mlado, djecu i žene u jedan dan, 13. dana 12. mjeseca, koje je mjesec Adar, i da razgrabe imanje njihovo. U knjigama se govoraše da se oglasi zapovijest po svim zemljama i da se objavi svim narodima da budu gotovi za onaj dan. Glasnici otidoše brzo po zapovijesti carevoj i zapovijest bi oglašena u Suzanu, carskom gradu. A car i Aman sjeđahu i pijahu, a grad se Suzan smete.